Ministar privrede Saša Radulović narednih nekoliko dana očekuje zvaničan stav vlade da li se iz procedure povlače zakoni o radu, stečaju i privatizaciji, kako je saopšteno u ponedeljak posle kolegijuma Socijalno-ekonomskog saveta, kojem su prisustvovali i premijer Ivica Dačić i prvi potpredsednik Aleksandar Vučić. Od seta reformskih zakona u privredi zavisi sudbina svih reformi u Srbiji, poručuje Radulović. Ako zakoni ne budu prošli, a posebno govorim o zakonu o privatizaciji i stečaju, ne prošli za mesec dana, ovo mora se otkoči odmah. Ja mislim da je to siguran znak da se odustaje od reformi i da se verovatno ide na izbore. Ako se donose zakoni, ja mislim da je to siguran znak da se ne ide na izbore, nego da će vlada uraditi ono što je rekla da će da uradi i da će sprovesti reforme, da ćemo ih sprovoditi u naredne 2014. godine, ne samo ove, nego i dodatne reforme, kako bi stvorili pretpostavke za privredni rast 2015. godine. Ako se od ovih zakona na kome se ovoliko radilo sada odustane, ja mislim da je to znak da reformi neće biti pre ili posle izbora.